Danas smo razmotrili taj lokalni akcioni plan zapošljavanja koji će na sledećoj sednici opštine biti usvojen i rok za dostavu zahteva za lokalni akcioni plan prema Nacionalnoj službi zapošljavanja je 18. februar, a posle toga će Nacionalna služba zapošljavanja taj lokalni akcioni plan proslediti nadležnom ministarstvu na dalje rešavanje. Po isteku tog rešavanja i donošenja odluka ministra za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, onda ćemo posle potpisati sporazum sa lokalnom samoupravom i krenuti realizaciju tog lokalnog akcionog plana zapošljavanja za 2020. godinu.